Nakon svoje prve svetske prezentacije 2006. godine, X-Max nastavlja da dominira urbanim asfaltom, ovoga puta sa modelom kojeg krase sitne, ali dinamitne promene. Ovaj X-Max model polako se približava nekim mojim ličnim kriterijumima. Agregat je poznate zapremine od 292 kubika koji razvija 29 konja, koji za ovu godinu ispunjava Euro 5 plus normu. Izgleda da nam Yamaha stavlja do znanja da se polako približava tom nekom segmentu GT modela. Tek verzija nam donosi malo drugačiji organizovan displej, elektropodesivi vetrobran i u ovom slučaju novu keramičko-sivu boju koja ostavlja utisak premium modela. Masa skutera sa svim tečnostima iznosi 183 kg, kapacitet rezervoara je 13 litara, visina udaljenosti od tla je 13,5, a visina sedišta iznosi 79,5 cm. Hvala partnerima ovog udruženja koji su svojim članovima omogućili brojne povoljnosti i popuste. I dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u vožnji Yamahe X-Max u tek opremi za ovu 2025. godinu. Velika mi je čast i zadovoljstvo što ovaj model imamo prilike da vidimo na ovom kanalu. Hajdemo da pričamo o nekim stvarima koje su drugačije u odnosu na onu prethodnu godinu, a te stvari siguran sam da već sada možete da primetite i hajdemo da krenemo u tu polemiku sa jednim od najosjetljivijih detalja, a to je displej. Sećate se prošle godine, displej je bio malo drugačiji, odnosno taj raspored je bio drugačiji. Imali smo ovaj odometar i brzinomer ovde, a ovaj deo, ajde da kažem, kompjuter, imali smo tačno ispod njega. Sad, Yamaha je tu radila novinu, pa je možda samo malo obrnula redosled svega toga, tako da sada imamo ovako kako jeste. A da stvar bude onako još zanimljivija, imamo veliki ekran, dakle ceo ovaj okvir, ceo taj ram tog displeja, hajde da kažem, ekrana je onako prilično veliki, ali nije sve to, ajde da kažem, taj TFT, nego on je podeljen opet iz dva dela. Ok, i to je promena, ali siguran sam da svi ljubitelji Yamahe X-Maxa bi u jednom trenutku volili da imaju displej kao što se nalazi na, recimo, T-Maxu. Sad, da li su to naši snovi, naše želje, to je nešto drugo, ali ovo je ovako kako je, malo je drugačije, malo je veće, krupnije i hajdemo da kažemo da je to prva od novina koju mi možemo trenutno da vidimo. Druga stvar koja se meni čini da je malo drugačija u odnosu na prošlu godinu, kao i na protekle godine, a to su ova krilca gde su migavci. Sad, ispravite me ako grešim, ali ja mislim da je ovo malo sada onako malo veće, malo šire, da čak pružaju i malo bolju zaštitu od vetra u celoj toj priči. To je opet neki moj osjećaj, ali u svakom slučaju da pomažu u vožnji, da štite od vetra, štite. Jedna od meni lično najlepših novina ove Yamahe je ovaj elektropodesivi vizir. Sećate se, prošle godine na recenziji sam rekao kako bi bilo dobro kada bi postojao elektropodesivi vizir, i on je sada tu i radi fenomenalan posao. Trenutno on se nalazi na nekoj najvećoj visini i zaista dobro štiti od vetra, nemam šta da kažem povodom toga. Hajde opet da dam komentar da je konačno Yamaha u toj nekoj tek varijanti dala svojim korisnicima nešto što već postoji veliki broj godina,
i kod japanskih proizvođača, a vi čitajte, odnosno slušajte između redova. Takođe, taj vetrobran može da se podešava, evo ga, sad smo ga skroz spustili, pretpostavljam da čujete udare vazduha, ali on kad se podigne, to se smanjuje i to drastično. Članska karta Udruženja na dva točka ti omogućava kupovinu moto opreme i delova u najpoznatijim moto kućama u Srbiji po sniženim cenama i to do 20%. Pored toga, partneri ove zajednice ti daju i popust na servis svog motocikla, tehnički pregled, kupovinu pneumatika, edukaciju i treninge, presvlačenje i modifikaciju sedišta i brojne moto usluge. Opširnije o svemu ovome pronađi u opisu ovog videa. Dobrodošli! Evo ovako, dok se ja vozikam ovim nekim putem do planine Avale, osjećam se da vozim neki maxi skuter koji je u stvari i GT varijanta, koji ja ne moram da buđim, da nadograđujem, kako bi on bio, eto, meni lično prikladniji za neku dužu vožnju. Tako da, ove lepe novine praktično osvežavaju i ceo model. Što se tiče nekih drugih razlika između Tek varijante, Tek Plus i ajde da kažem i one standardne, to ćemo vidjeti malo kasnije kada se popnemo na vrh Avale. Ono što je recimo ostalo isto, a to su retrovizori, njih smo spominjali u našem gostovanju sa Sinišom i sa njegovom Yamahom iz 2022. godine, dakle retrovizori su isti, tako malo zaobljeni, malo špicasti, neću mnogo da se vraćam na tu priču. Šta ja lično mislim da je malo drugačije, a to je neka njegova povoznost, odnosno ciklistika. Nekako mi deluje lakše za vožnju. E sad, da li je to neki moj osjećaj, da li je to zaista tako, da li su nešto tu radili mehanički ili su ove Michelin City Grip gume nove novcijete, evo prešle 140 km. To zaista nisam siguran, za to je potrebno malo vremena do sada da se eksperimentiše, ali imam osjećaj da se mnogo lepše ponaša nekako u vožnji, da je mnogo lakši. Ovdje počinje pravo uživanje. Dakle, moram da kažem da je ovo test model koji mi je ustupio Barel, malte ne registrovan juče u mojim rukama danas i mnogo sam zahvalan njima na tome. Ok, bit ću nežan prema gasu, dakle razrađujemo ga na principu vožnje do 6000 obrtaja, nećemo to zloupotrebljavati. Na autoputu ćemo vidjeti onako kako se ponaša pod nekim kruzerskim gasom, tu će opet biti onako linearan i ne puno agresivan. Sad ovaj agregat ispunjava onu Euro 5 plus normu. Šta to u stvari znači, kako se odnosi na performanse samog agregata, zaista to ja ne mogu da procenim. Rekao bih da tu praktično nema nekih razlika, eventualno vi koji se malo bolje znate u tome možda ima neki drugačiji filter, nešto je malo tu čačnuto i dirnuto oko izduva, ali generalno to je onaj stari dobri agregat od 29 konja koji može da izdrži praktično sve, svak vaš zahtev, svak vaš prohtev. Lepo se čuje, a sam model se baš lepo i lagano vozi. Što se tiče kočenja, ono je identično kao i kod prethodnog modela, pa čak bi ga uporedio i sa onim modelom iz 2022. godine. Ono što je Siniša rekao, možda nije najbolje u klasi, ali daleko od toga da se kočenju može nešto zameriti. Dakle, za njegove gabarite, za potrebe ovog urbanog, gradskog, pa sada već malo i GT skutera, mislim da je kočenje sasvim dobro. Što se tiče zaštite, opet od vetra, moram da se vratim na tu temu. Jedini deo tela gde osjećam da vetar struji po ovoj nekoj brzini, pri ovoj nekoj brzini od 60 km na sat, su praktično moja ramena
I hajde da kažem spoljni deo moje potkolnice, što je sasvim normalno. Tako da opet to meni nekako daje do znanja da stvarno mislim da bih mogao sa ovim modelom da se uputim na neke dalje puteve. Nešto je tu drugačije, kao da imam osjećaj da ovaj model može da se u stvari vozi i bez ruku, eto, bukvalno. Ne znam, nekako je to previše sve lagano, sve je to previše pitko. Pa da, pa jeste. Pogledajte kako je zaboden. I pored toga što ja hoću malo telom da skrenem, on mi ne da, znači drži lep pravac. Odlično, odlično. Uživanje je, ovo je zaista uživanje. Opet, ova recimo, ovaj X-Max model polako se približava nekim mojim ličnim kriterijumima po kojima bih ja voleo da biram svoj potencijalni sledeći skuter. Nisam ja zapeo samo za Kineza i samo za Zontes, to je ono što meni trenutno, hajde da kažem, odgovara po gabaritima i po karakteristikama, ali Yamaha je sve bliže tome da uđe u neki moj potencijalni budući izbor. Sad, dobro bre, Jovane, onda šta mu fali? Fali mu jednostavno moj kriterijum komocije, dakle, siguran sam da se do sada već i upoznati sa tim da ja volim malo da pružim noge. Kada Yamaha napravi malo komotniji model, malo veći model, onda ćete me te godine videti na Yamahi. Ne bih da vam to čvrsto obećam, ali šanse su velike. I ovdje ćemo sada da uradimo jedan kratak onako pregled onoga šta je drugačije u odnosu na standardnu verziju ako je poredimo sa Tech i sa Tech Plus paketom. Dok smo ovdje već kod ovog kafe restorana Avala, samo da vas podsjetim da kao članovi udruženja na 2 točka imate 15% popusta na hranu i na piće sa menija u ovom lepom kafe restoranu. Tako da dobrodošli ste u udruženje na 2 točka i pogledajte na ekranu koji su to sve popusti i benefiti koje vam to udruženje pruža. A zaista su veliki. Isplati se. Dobro. Ajmo, skroz ćemo ovako da ga isključimo. Ajde da krenem od neke prve stvari, recimo dok nisam zaboravio na to. Ovaj točkić, možda bih ja volao da bude malo čvršći. Ne smeta, on super radi, ali eto, kada sam ga već pipnuo, da skrenemo pažnju i na to. Sad, što se tiče nekih razlika između standardne i Tech verzije. Tech verzija, dakle, ima ovaj deo napred, ovako karbonske boje, i to je kod njega specifično i drugačije. Kod Techa imamo elektropodesivi vizir, samim tim imamo ovdje display sa navigacijom, odnosno sa pametnim kompjuterom kojim se povezuje sa vašim telefonom. Kod Techa imamo ove lepo urađene ručice koje su ovako malo estetski lepe. Imamo ove detalje ovdje. Sada, što se tiče samih ladica, tu je ova standardna klasična ladica sa USB punjačem ovdje, koji je onaj mikro C, dakle nije onaj full USB, nego i C, to može da se izvadi, ne može, dakle, mikro, ako je to ime. Sada, ova ladica više ne radi, odnosno ovo više nije ladica, nisam siguran, mislim da je tu stavljen elektromotor za vetrobran, oprostite mi,
na toj informaciji. Suština je da ovo više nije ladica. Što se tiče samih nogostupa, na tek verziji sada imamo ove ovako gume koje upijaju svakakve vibracije u vožnji, tako da to je nešto što na standardnoj verziji nemamo. Takođe, da se malo pomerimo od sunca, da bude lepše, samo sedište u tek opremi je ovako malo drugačije, malo finije, ima drugačije, hajde da kažem drugačiji dizajn koji je donekle i udobniji i koji pravi malo veće trenje dok vi sedite. Hajdemo da otvorimo sedište. Što se tiče samog mesta za prtljag, ono je kao i do sada. Ono što recimo bih ja kao budući korisnik ili vlasnik Yamahe voleo da vidimo, to je da su bar malo tapacirali ovaj pod ovde gepeka. Dakle, evo recimo kao što je to ovde primer. Na ovom delu gde bi trebalo da staje jedna full face kaciga, možda malo manja, ima ovaj lepi, ovo neki kao sunđer. Odličan je i baš je lep. Zašto bar za ovu cenu premium modela, ajde da kažem i tek opreme, to nije moglo da bude i ovde. Mislim da bi baš bilo lepo. Možda ja sad fantaziram, ali mislim da je to tako. Što se tiče boje, ovo je ona neka ceramic grey, keramička siva, koja lepo izgleda. Ja mislim da baš lepo izgleda, inače to je ista ona boja u kojoj možemo da vidimo i T-Max u tek opremi, baš je onako lepa i šmekerska. Ono što je takođe drugačije i što je Yamaha uradila malo bolje, a to je da sada ovaj ključ može da se zaključa, odnosno da se prekine kontakt između samog ključa i ovog modela. Što znači da ukoliko se on prekine, to znači, evo ga crveno svetlo, to znači da ukoliko vi odete negde van vašeg motora i nekom prilikom ostavite ključ u ladici ili dovoljno blizu njega, neko neće uspeti samo da sedne, da da kontakt i da ode, zato što je veza između skutera i ključa ugašena. To nije loše. Evo ga. On sad ne može da funkcioniše. Sad je ovo svetlo, mislim da je to sad to. Jeste, evo ga. Super. Što se tiče samih kontrola i samih detalja na ovom displeju, ja trenutno zaista nemam mnogo vremena da radim takve stvari. Pogledajte na nekom od nekih drugih videa, znam da mom kanalu to nedostaje, te tehnološke priče, ali evo za ovih, hajde da kažem, 130 km koliko je kod mene, moja neka kombinovana vožnja, autoput i grad, najviše grad, evo prosječna potrošnja je 3,4 litre. Što u stvari i nije mnogo, dakle ovo je rang jedne Honde, tako da potrošnja je izvanredna, čak na autoputu pri nekoj klasičnoj brzini od 100 km na čas, vi zaista možete da imate potrošnju od ispod 3 litre, što je zaista lepo. Evo koliko ga dugo vozim ga već 4,5 sata, sve zajedno. Ima temperatura, pa super, materija, voltaža i tako dalje i tako dalje. Super, mislim da to nije ni loše. Aha, ovo je ovaj vetrobran koji se dakle secka, tako. Dakle nije samo jedno dugme gore, drugo dugme dole, može tu da se secka. I hajdemo da nastavimo dalje neku našu temu. A što se tiče ovog modela, pre svega samo još jednom da vas podsjetim, udruženje na 2 točka u ovom trenutku broji više od 70 članova. Prvo udruženje ovakvog slobodnog tipa u Srbiji koji nudi brojne benefite i popuste za sve članove. Zaista, za jednu simboličnu godišnju članarinu verujem da su popusti i benefiti vrlo primamljivi i isplatljivi.
ostao sam vam dužan jedne stvari, a to je u čemu se Tek Plus varijanta, odnosno oprema, razlikuje od Teka, a razlikuje se što Plus varijanta ima grejače ručica i grejač sedišta. I to je sve. Ni više, ni manje. Tako da u suštini najveće razlike su između standardne verzije i Tek Plus verzije. Ono što sam takođe zaboravio da napomenem, a što ne želim da izostavim kada je reč o Yamahi, opet ta neka suspenzija koja je odlična, čak i ja verujem da je Yamaha, što se tiče same te udobnosti, prelaska preko neravnina i svega ostalog, odmah iza jednog BV C400 GT. Takođe, pošto mi je poslednje što mi je u glavi je vožnja Sinišine Yamahe iz 2022. godine, imam osjećaj da je ovaj model nekako malo mekši na prelasku preko neravnina. Opet, dozvolite mi da se ogradim, da li je to zato što je model nov, zato što su gume nove, pa je sve to novo. Opet, ne mogu da garantujem, ali ovaj prvi utisak i doživljaj moje vožnje meni govori da je malo mekši i da te rupe više onako se ne osjećaju pod točak onako sportski, nego već pomalo i turistički. Hajdemo malo na autoput da vidimo kako podnosi tu neku kruzersku brzinu i kakav je vetar, odnosno kakav je uticaj vetra sa jednim ovakvim visokim vetrobranom. Kao što sam pretpostavio, vožnja na autoputu sa ovim povišenim vetrobranom je mnogo prijatnija od svih onih prethodnih modela sa fabričkim vizirom. Ok, strojanje vetra postoji po gornjem delu kacige, u mom slučaju, ali to meni zaista ne smeta. Ono što je važno, a to je da je, hajde da kažem, predeo oko vaše brade, vaših ramena i grudnog koša jako lepo zaštićen i svuda gde osjećam strujanje vetra, kao što sam rekao, je po gornjem delu kacige i po, hajde da kažem, po delovima ruku, kao što je podlakat i kao što je, hajde da kažem, lakat. Što se tiče nogu, tu osjećam strujanje vetra, što je i sasvim normalno za ovaj model i za gabarite ovog modela sa spoljne strane potkolenice i mojih butina, ali to me ne opterećuje. Moto pantalone su tu i tu ne postoji neke velike nelagodnosti. Što se tiče neke njegove kruzerske brzine, kao i ranijih godina, ona je tu negde između 115 pa i 120 km na čas, kada se on vrti tu negde na 6.500 obrtaja. Ono što je ovaj mene model onako malo peckao, a to je svaki put kada bi on prešao tih 6.500 obrtaja, kao da bi dobio turbo i kao da je to neki broj obrtaja nakon kojeg on dobija neverovatnu snagu i ubrzanje kada se on u stvari budi, i žao mi je što nisam bio agresivniji na gasu u ovom videu. Možda ćemo imati priliku to da vidimo neki drugi put, ali stvarno čim pređe 6.500 obrtaja on se pretvara u onu pravu zverčicu, što zapravo jeste. Sve u svemu ugodna, komotna vožnja, krasi ovaj model, kao što je i naš gost kanala Siniša sa njim obišao Alpe. Ne sumnjam da svako ko želi da se uputi na daleka putovanja može to da uradi. Opet ću reći, sa ovim modelom koji sve više podsjeća na neki GT. Što se tiče potrošnje, opet tu negde sa 100 km na čas on troši oko 3 litre. Njegov kapacitet rezervoara od 13 litara bi trebalo da dozvoli tu neku konstantnu putnu autonomiju od oko 300 km ukoliko ćete putovati tom nekom kruzerskom brzinom od oko 100-105 km na čas, možda čak i malo jače, ali generalno između 250 i 300 km bi trebalo da ovaj model pređe sa punim rezervoarom.
što je i za očekivati, vibracija na autoputu nema, motor se ne dere, ne vrišti, ne bruji, ne zuji, ima neki prijatan, lep i mekan rad, sa tim što kad on dostigne neku svoju krajnju i maksimalnu brzinu, on jednostavno da neki svoj specifičan zvuk i to je to. Dakle, nema velike buke od agregata. Kada je on isforsiran, Yamaha je to uradila onako kao i što radi veliki broj godina i ja tu nemam više šta mnogo da kažem, to je već poznato. Imam opet donekle moj subjektivan osjećaj da je ovaj model stabilniji od proteklih modela na autoputu. Kada imamo neko prisustvo vetra, nisam osjetio to da on hoće meni negdje da pobegne, da se zatrese, da cimne usled malo jačeg vetra ili malo veće brzine. Opet želim da kažem, ne znam da li je to samo moj subjektivni osjećaj ili opet to ima nekakve veze sa onim balansom o kojem sam pričao. U svakom slučaju na 115-120 km na čas model i dalje lepo leži na putu. Vreme je da vratim ovu Yamahu tamo gde i pripada, a to je Moto kuća Barel. Još jednom, ovo je test vozila, dostupno svima vama, da zakažete svoju vožnju kako biste potvrdili ili demantovali sve ovo što ste čuli u ovom videu, jer svako doživljava vožnju na svoj način. Tako da ne uzimajte uvek baš sve zdravo za gotovo. Neki, hajde da kažem, konačan i generalni utisak koji je ovaj model ostavio na mene, a to je udobnost. Opet, taj podupirač za leđa odlično radi posao, udoban je, nalazi se tačno tamo gde treba da bude. Tako da mislim da položaj sedenja ovakav, ajde da kažem kakav je, može da izdrži i dugačke puteve. Opet, bez vibracija, agilan, spretan, okretan, sve ono što se očekuje od jednog gradskog skutera, pa sada sa ovim dodatkom, odnosno sa dodacima koje imamo, čak ga čine i više turistički. Generalno, lepa i udobna vožnja, onako sa užitkom, a ovde se nalazi nešto o čemu ćemo pričati u nekoj od narednih recenzija. Pa, kada smo već ovde, što da ne. Još jednom, hvala Barelu na ustopljenom modelu, a mi se vidimo ponovo sa nekom drugom temom i sa nekom drugom pričom, a do tada ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Ćao, ćao.